I ovako. I u sredini sedi u sredini. Je bio test. I tamo. Ovo su dva krajnje položaja, međutim sada ćemo testirati položaj između ta dva, to jest dok on ustaje iz sedne. Ovo je dobro. Znači, šta je problem? Problem je kad treba da ustane, nogi se mnogo nagnu napred i ustane, i tada kad je testo pozadi, ispada iz ravnoteže. Kad seda dole, postoji mogućnost da ode u nastav i onda ide test odatak. Znači, praktično trebalo bi da sednete mirno i da ustanete.